Alter. Ne. So. A da. A ko je sad, šta me zove više? Ma ko je sad, šta sad on hoće? Neću, igram igrica. Danas je završio onaj projekat iz tehničkog. Ma kakav projekat za tehničko sada? Ona posla ga dava pre mjesec dana. Ma neće meni ocijeniti to, meni treba da pobjedim ovaj meč za rankap. A košarka? Ma daj, dosta te više i ti i tvoja košarka. Ko je sad šta hoće? Hej, Mark. Šta je bilo? Izvini ako ti ometam. Hoćeš mi sutra pomoći matematiku, pa da idemo zajedno na kafu? Ne mogu. Što? Jel to imaš puno zadaće? Ajde, više ne smaraj. Ubijen sam. Molim? Umro sam u igrici zbog vas. Sanmo, je li sve u redu s tobom? Bio sam u redu dok me niste zaustavili. Sada sam izgubio i žuri mi se na čas. Ne može to tako. Sada ću pozvat tvoju razrednicu da obavijesti tvoje roditelje o tvom ponašanju. Vidim li te opet s moptovom, dobit ćeš ukor i zvat ćemo roditelje na razgovor. Ma radi šta hoćeš. Nastavnice, ovo je moj rad. Malo je neuredan, ali je po pravilima. Bravo, Ela. Pokazala si kako se pravi pravi bosanski šedrvan. A sada... Mak. Mak, čuješ ti kad te prozivam? Dajem taj telefon vam. Jeste vi dobro? Zašto ste to uradili? Molim? Kakav je to ton? Daj mi svoj rad. Kakav rad? Nisam ga uradio. Mak, jedan. Jedan? Što jedan? Žao mi ga je. Neće ovo moći ispraviti. Ma kako ti ga je žao? Samo vidi kako se ponaša. Gruzan je. Nisi uradio zadatak. Još se ovdje otimaš i prepriješ sa mnom. Zapisat ću te u dnevnik. Dajte mi jedan. Zapišite me. Baš me boli briga. Mak Hadžić raspravlja se s nastavnicom, nije uradio projekat, igra igrice čitav čas. Pa što je s tobom ovih dana, Jaran? Ma ništa, imam svojih problema. Još samo fali da me nastavnici na časovima peglaju. Ja tebe ne kontam nikako. Prije si bio raja, volio da se zezaš. Sad nisi kuprije. Stvarno ne znam šta ti se dešava. Uopće nemaš prijatelja, izgubio si smisao za život. Stvarno trebaš da se sabereš. Nikoga od raje ne zoveš, stalno si kući. Samo pogledaj sve ocjene. Ne znam kako može živjeti s tim. Ja ne bi mogao. Pa dragi Mak, sve je bilo, nekad smo te tjerali sa koša, a danas samo igrice igraš. Ja radim šta ja hoću. Prvo bih se željela zahvaliti što ste došli na roditeljski. Željela bi početi od Maka. Pogoršao se u školi, pokvario je ocjene. Konstantno na časovima koristi mobitel i svađa se sa nastavnicima. Mislim da to sve prouzrokuje njegovo pretjerano korištenje mobitela. Molim,
Šokirana sam. Kada se ovo dešava? To se dešava već duži period. Međutim, vi ste bili zauzeti i niste dolazili na roditeljski. Izvinite, stvarno nismo znali. E, papin ću se zavao kada dođemo kući. Gospođo, nemojte se skirati. I moja Zara je prošla kroz tu fazu. Sve će biti u redu. Zakazala sam termin i kod psihologa i pedagoga. Nadam se da će se ubrzo ova situacija riješiti. Mak, kada si mislio da ispravljaš sve one kječeve? Zašto mi nisi rekao da si dobio jedan iz tehničkog? A, mama, izgubit ću zbog tebe. Vi niste normalni. Pa šta je ako sam dobio keca? Neću umrijeti. Pa ne bez igrica neću umrijeti. Mak, u kazni si. Nema mobitela dok ne ispraviš kječeve i vratiš vladanje. Kako ste vi roditelji? Od djece pravite zatvorenike. Zahvalit ćeš mi se jednog dana za ovo. Sad knjigu u ruke i vrat se za sat vremena da te ispitam. Jao, jeste naporni. Pa Buraz, šta si to napravio? Tata se zabrinuo, a mama ko zombi hoda. Oni hoće samo da me zatvore, da budem njihov zatvorenik. Ej, Jerane, pretjeraj ga ti sa tim. Daj, Balon, uzmi knjigu jući. Stari će popustit, a majku će nagovor da ti vrati mobitel. Da? Profesor. Dakle, Mak, kako si završio ovdje? Odrastanjem. To nije odrastanje. Da li si nekada razmišljao da igrice utječu loše na tebi? Ne. Kad god mi se nešto desi, igrice su uvijek bile tu, a ljudi nisu. A tvoji drugovi? Kada si pomagao Danielu i Eli sa projektom, zašto očekuješ da će on tebi pomoći? E, Ela, kupio sam ti ove flamastere da urediš svoj onaj neuredni šerdrvan. Hvala, Mak. Baš sam se prepala za tebe. Drago mi je da si dobro. Buraz, ona profa iz tehničkog te baš zeznala. Hajde, pomognem ti do sutra. Hvala, Ela. E, Buraz, mogu li malo košarke s tobom? Molim, još pitaš, brate. Nema igrica, jel? Nema, samo košarka. Ne! Zara! Hajde da vidim onu matematiku koju smo pričali. Može, a ja ću tebi za zamjenu raditi bosanski da razrednica ne poludi. Može. Mama, tata, imam nešto važno da vam kažem. Popravio sam bosanski, tehničko i vladanje. Moj sin, znala sam da ćeš popraviti ocjene, ali mobitela nema dok razrednica, pedagog i psiholog to ne potvrdi. Nemoj sad ti biti takva. Pusti mamu, sine, izvao mobitel. Odoh s Denijem igrati košarke. U red, djeco. Kao što vidite, ovo je jednakostranični trougao. Kod njega su sve stranice jednake i ima jednake uglove. Zadaća vam je na strani 36. Molim vas, uradite. Thank you.